Sponzor kanala je Motor Revolution. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u emisiju možda koju ste tražili da vidite ili ste pretpostavili da će biti. Ne moram mnogo da predstavljam trenutnog gosta, Vladimir Tomić, vlasnik svog Joyride-a i autor kanala Vladimir Tomić Putovanje skuterom. Vožnje skuterom. Vožnje skuterom. Vladimir, evo zvanično, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Hvala na pozivu, hvala na ovoj prilici da prvo da se upoznamo ali lično i da malo razmenimo neka mišljenja i iskustva. Veliko mi je zadovoljstvo. Hvala tebi, hvala ti na lepoj najavi i drago mi je što si deo cele ove priče. Takođe. Vladimir, ajmo odmah da krenemo u centar mesa. Da li su tvoji testisi veći od tvog mozga? Pa nekako to je valjda ona tanka granica između ljubavi i ludila, kada ja ne znam da li je to više ta neka ljubav i strast prema vožnji skutera ili meni treba neka dijagnoza zvanična da se postavi. Šta god da je u pitanju, meni je lepo, to je bitno. Pokušavam da svojim primjerom pokažem da nije problem voziti i na -10 i na +50 uz odgovarajuću opremu i da to nije nikakva strašna stvar, opet uz malo pameti, malo dobre tehnike u vožnji. Znači, sve može da se izvede, sve je apsolutno izvodljivo i relativno bezbedno. U jednom videu govorio si, pre nego što pređemo na samog Joyride, ovo je jako interesantno što se ne vidi na kameri, da ustaneš ujutru, odvedeš sina u vrtić i onda šmogneš na motor i onda snimaš. Praktično ti nekad izađeš da voziš mrkvi mrak, spremaš se, vreme, neku katastrofa za krevet, dušu dalo da se spava. Dobro, ajde reci ti meni kako ti planiraš svoje snimanje, kad kreneš na neki duži put, eto nula je, sneg, napolju mrak. Jel ti razmišljaš kako ćeš dan pre da odvedeš sina u vrtić, sebi organizuješ vreme da možda pobegneš pa se vratiš, radiš posle? Kako to sve izgleda? Pa, dobra stvar je što imam neku rutinu jutarnju, uvek je svaki radni dan isti i ja znam, u 6:00 budimo se, doručak, spremanje, oblačenje, 6:30 izlazimo iz kuće, ja sam do 7 najkasnije na skuteru. Tako da to je onaj deo koji je siguran, koji može da se pomeri 10-15 minuta, ali to je to, ne više od toga. Nakon toga, sad imamo onaj slučaj kada ja imam već neki plan, kada znam gde bih hteo da vozim, pogotovo ako je to neka duža vožnja, ili imam neku temu o kojoj bih hteo da pričam, pa onda nije ni bitno, onda mogu da se vozim bukvalno do posla i nazad, ili do avala i nazad, ajde malo da bude neka duža vožnja. Tako da ono što je meni bitno je ili da imam temu ili da imam lokaciju, idealno oba, i onda jednostavno krenem, znam koliko imam slobodnog vremena, znam koliko mi treba vremena da odem i da se vratim i tako uklapam. Malo ima tu improvizacije, malo ima planiranja, pa neki idealni balans jednog i drugog. I kad onda počneš da radiš? Kad završiš snimanje? Počnem da radim 8, pola 9, 9, zavisi. Fleksibilno je radno vreme, tako da mogu da se ja uklopim. Nije veliki problem, ne gleda mi niko tačno u minut da li sam došao. U skladu sa tim i završavam radno vreme, da li je to nekad u 4, u pola 5, u 5. Ako je ostalo da se nešto odradit ću uveče kada dete legne da spava u 8, 9, 10, može i to. Tako da imam tu sreću da sam u takvoj firmi i na takvom poslu, da se to prihvata i da je to normalan način rada. I onda, što bi rekao jedan moj bivši kolega, ja volim svoj posao jer mi omogućava da radim stvari koje volim. Tako da, to je to. Dobro, čoveče, ti odeš do Smedereva, odeš do Ralja, odeš do Lajkovca, vratiš se, odeš do Novog Sada i ti pričaš, ti melješ, ti ne završavaš, to traje. Kako to? To je inspiracija. Jer jednostavno dešava se nekada kada ja ujutru krenem, kada ustanem, da ja pojma nemam ni šta ću da pričam, ni da budem skoro u onom modu trebalo je da ostanem kod kuće, ali to naravno kod mene nije nikad opcija. Tako da ja kada krenem, nekako same dolaze teme na putu, nešto se desi, nešto prokomentarišem, onda me to asocira na nešto drugo, onda krene neka treća tema koja mi je pala na pamet ili sam možda hteo da pričam o njoj pre 5 dana, pa mi je sad ponovo došlo. Tako da ima tu dosta improvizacije, nikad nemam scenariju, nikad nemam na telefonu po tačkama, treba da kažem to i to. Jedini put kada sam, odnosno jedina 2 puta kada sam imao neki scenariju je bio kad sam snimao review za ovaj skuter i za onaj prethodni. Tad sam imao tačke o kojima treba da pričam, da ne bih nešto propustio. Inače, u ovim redovnim svakodnevnim vožnjama samo ide iz glave, samo od sebe i
eto, dok tako funkcioniše mozak, meni je super. To je talent. Hvala. Da, to je talent. Evo, odmah ja da kažem, ja tako ne mogu uvek. I solo vožnje sa takvim scenarijom za mene su blago rečeno noćna mora. Ako nemam neku specifičnu temu, ali ti to samo lije. I neka, i odlično. Nadam se da će i dalje, hvala. I sad trenutno na kanalu imaš malo više 3000 pratilaca. Tako nekako 3000 isto. Da, najveći broj pratilaca, pretpostavljam da te zapratilo upravo ove 2025. godine koja je za nama. Ja mislim da je tako, nisam gledao detaljnu analitiku, ali pretpostavljam da je u posljednjih nekoliko mjeseci od kad je došao i novi skuter i to da je tada i broj pratilaca počeo da raste. Koliko? 4-5 mjeseci ima kako si ga uzeo? Pa tako nekako od septembra, koliko ja znam, sad je januar, znači pa ajde 4 mjeseca recimo. Pa dobro, da li si ti njega više vozio u putu ili je on proveo više vremena u servisu? Pa evo, prešao je nekih 5000, 5 i nešto, tako da bio je i na putu dosta. Ti odlasci u servis su bili onako za neke sitnice, kako to sad ovako deluje kada malo prespavam i kada malo bolje razmislim. Nije bilo ništa ozbiljno, nije bilo ono što kaže da me je ostavio negde na putu. Moglo je jednom da se dogodi ono kada nije hteo da upali, ali sreća, bio sam u Beogradu kod firme, imao sam garažu, imao sam gde da ga ostavim i nakon 2-3 sata je magično upalio. Imam neku ideju šta bi moglo da bude. Tako da bilo je to, bio je onaj da li je problem ili nije problem sa onim kapljanjem ulja koji se više ne dešava od posljednje zamene ulja. Bio je problem sa zatvaranjem sedišta, što opet je sitnica, ako ćemo realno. I to je to, više manje bio je problem kada sam ga ja oborio na parkingu, kada nisam ga lepo namestio i on je pao, tako da to je ovdje problem u glavi. Pa to je ono, de Vladimire da ga staviš na kocku, gde ti bi pamet. Tako je, ali dobro, ružna prošlost, tako je trebalo tako da padne, nek je pao i da završi. Dobro, tako da, eto, neke sitnice više manje su bile, nije bilo ozbiljnijih kvarova, ali opet, što kaže, novi je skuter, 4 mjeseca, 5000 km, nisam očekivao ni toliko da se dešava, ni toliko da moram da idem u servis, ali eto, šta ćemo. Da li misliš da kada evo ti si izneo tvoje stvari, tvoje sitnice sa tvojim, da. Ja sam govorio ono što se meni dešavalo. Da li misliš da ljudi imaju malo više poverenja u brend kada neko kaže neku dečju bolest u vezi skutera? Ili se tu poverenje gubi? Ne, ja bar ne bih izgubio poverenje, jer ja mogu sada da čujem i za Hondu i za Yamahu da je neko imao problema, ali ja to i za Sim, ja to nekako posmatram kao individualni slučaj. Dok ja ne čujem od 10, 20, 50 ljudi, dok ne vidim da je na svakom Joyride-u 300 to i to problem, ne mogu to da shvatim kao neku generalnu falinku kod tog brenda. Ipak bih rekao da je to nečija loša sreća ili jednostavno loš primjerak koji je sa takvom manom izašao iz fabrike, 1 u 1000, 1 u 100, nebitno, ali dešava se. Ne bih odmah, da kažem, počeo da izbegavam taj brend zbog jednog čoveka na YouTube-u koji sa jednim skuterom ima 2 problema. Ipak bih dao šansu. Razumem. Imaš na njemu Michelin City Grip. Tako je. Kada si ih promenio, sad ću te pitam i zašto si. Zašto si ih promenio? Promenio sam jer sam imao mnogo dobro iskustvo sa njima na prethodnom skuteru i onda sam planirao unaprijed koji god skuter da kupim da bude drugi, odmah na njega idu te gume bez razmišljanja. Na njemu su one fabričke gume bile, sada ispravi me CST ili tako nešto, nisam siguran koja je oznaka. Za njih sam od drugih ljudi čuo dosta loših stvari, da su, što kažu, plastične, da mnogo proklizavaju, da na kiši, pogotovo na snegu, apsolutno nisu bezbedne. Tako da je to bila jedna stvar. Druga stvar, iz mog ličnog iskustva, kao što znaš, ja volim da odem par puta nedeljno na neki poligon, na parking, da malo radim neke svoje vežbe. Biće uskoro i klip na tu temu. I primetio sam sa tim gumama da dosta proklizavaju kod naglog kočenja, da se mnogo često ABS aktivira, čak i pri nekim ne toliko naglim kočenjima. I to mi je nekako bio signal, neki alarm, crvena zastavica da tu mora nešto da se menja. I onda je došao City Grip 2, stavio sam ga i primetio sam odmah, naravno prvog dana sam na poligon otišao i odmah sam primetio značajnu razliku u ponašanju u takvim uslovima. Prvi dan na poligon, drugi dan na sneg i led i... Tako je. Tako se upoznaje skuter. Bravo. Tako se postaje bolji vozač. Zašto si kupio Joyride? Jako dobro pitanje.
Ajde ovako, prvo zašto sam kupio SIM? Zato što iz dva razloga. Prvi razlog je bio budžet. Gledao sam ja i Hondu, i Yamahu, i Suzuki. Kod nekih je bila problem cena, jer za više manje istu kategoriju, ok, kažu ljudi da je kvalitetnije, da se manje kvari, da je veći servisni interval, sve to stoji, ali je cena bila dovoljno veća da sam ja tu malo posumnjao da ja možda malo plaćam i brand, a ne želim da dam 2000 evra više za logo koji je ovaj, a ne ovaj. To je bio prvi razlog. Drugi razlog je par youtubera, konkretno Alex iz Rumunije koji vozi SIM-a već godinama, koji je sa njim prešao, nema šta nije prešao i gde nije stigao, i on je meni nekako bio najbolja reklama za SIM i to je bio jedan od razloga također zbog čega sam se baš za tu marku odlučio. Treći razlog je bio odnos prodavaca u salonu prema meni. Kada sam prvi put došao u Eurosumar, upoznao Slobu, i tada sam se tek raspitivao, planirao kupovinu svog prvog skutera, tad sam gledao sve i svašta, nisam imao pojma šta hoću zapravo, opet sam gledao da prođem što jeftinije, a da to bude i ole kvalitetno. I pomenuo sam tamo da ne znam šta hoću, da gledam tek, samo razgledam, nemam definitivnu odluku, rekao sam da sam gledao i Hondu PCX i Burgmana i ne znam ja šta sve, Yamahu, na primjer NMAX, nije bitno. I Sloba mi je tad rekao, pa Honda PCX to je za klasu iznad svih ovih ostalih, to ti je fenomenalno, ako imaš mogućnosti uzimaj nju. I to je meni bilo jako veliko zeleno svetlo, da neko ko ne radi u Hondi preporučuje Hondu kao nešto kvalitetno, jer želi da kupac bude zadovoljan, jer želi da ja uzmem nešto što će meni da bude fenomenalno. I ja sam onda rekao, ok, sljedeći skuter kad budem kupovao, ja dolazim kod tebe zbog takvog odnosa, zbog takvog stava. I evo, to sam i uradio. Ne samo zbog toga kažem, ali to je bio isto jako jak razlog. Lepo. Onda se Sloba i obradova kad te nekoliko puta vide u servisu kako ti fali ovo, fali ono, jel tako? To već, ajde, to je, što kaže, nije do njega. Dobro, da. Super. Lepo. Kako su se ponašali ljudi u servisu, obzirom na te male problemčiće? Jesu ti izlazili u susret? Jesu imali strpljenja? Pored toga što znaju čime se baviš? Manje više to ljudi ne gledaju nas da nas znaš, ono kao, ne, mi smo mušterije, svako ima svoje. Da. Kakav je bio servis prema tebi? Jesi li dobio one odgovore koje si tražio usled svih ovih malih dečjih bolesti? Što se tiče paljenja, proverili su, mada nisu ni mogli ništa da provere, jer on je palio u tom trenutku kako treba. Moja pretpostavka je da je CDI bio problem, da se nakvasio, da je tu neki kontakt malo napravio problem. Kad se sušio, on je počeo da pali. Pretpostavka, nisam siguran. Oni to u servisu nisu mogli da vide, tako da samo su konstatovali da pali lepo, proverili su šta je tu već bilo, da se proveri onako nešto osnovno, vidjeli su da je sve ispravno. To je bilo to. Za ovo ulje što je curilo, kapljalo, kako god, dali su mi objašnjenje zbog čega je to tako, da je to normalna stvar, koliko god se to meni ne sviđalo, ali ajde, to je druga stvar. I jednostavno ni tu nije bilo ništa da se popravlja, tako da dobio sam samo obrazloženje šta je u pitanju. Sa sedištem bio je problem i pri kupovini. Prvog dana kad sam ga uzeo, nije moglo da se lepo zatvori, u roku od 15 minuta je to sređeno. Ponovo sam primetio problem nakon nekih, nemam pojma, mjesec dana. Odvezao sam ga, rešili su ga bez ikakvih problema. Garancija je pokrila do sad sve to što je bilo od tih intervencija, tako da nije ni bilo nikakvog uzimanja para. Tako da, korektan je odnos. Sad, jedino mene malo lično nervira što toliko sitnih stvari se dešava za ovako kratko vreme, ali opet, kad god sam bio u servisu, sve je bilo kako treba. Nemam nikakvih zamerki. Šta njemu sad fali? Ne, sad evo, našao si me malo ovako nespremnog, nezgodno pitanje. Ne mogu da mu nađem ništa posebno da mu fali, da budem iskren, da je neka ogromna zamerka. Ajmo one koja nije ogromna zamerka. Da, bilo je ono pištanje čuveno o kome sam pričao mnogo puta na kanalu. To je jedna stvar koju mi u servisu niko nije rekao. To je ono što nisu znali. I tu sam od gledalca na YouTube-u dobio komentar i objašnjenje kako da ga deaktiviram. I to je radilo. Meni je ovoliko falilo da skidam masku, da sečem neke kablove, da tražim taj zvučnik. Sreća, pa to nisam uradio. Šta mu sad fali? Stvarno ne mogu da nađem trenutno ništa što bih zamerio, ni krupno, ni sitno. Ono što je meni bilo bitno, kad sam kupovao novi skuter, je da ima dobru autonomiju. Kad kažem dobru, to znači nekih 200-250 km ili više. On može da u nekom
režimu na otvorenom putu izvuče, ja mislim, i oko 300 km. On troši oko 3,2, na primjer. Rezervoar mu je 11,5 litara, više nego dovoljno. Druga stvar koju sam želeo je veliki prostor ispod sedišta. To sam dobio, mogu da ubacim ranac sa laptopom, ne moram da stavljam neke ogromne kofere pozadi. Treća stvar koju sam hteo je da bude neka marka, da to ne bude neki no-name skuter, da mogu da nađem na internetu uputstvo za neko osnovno održavanje i uspeo sam da ga nađem. Plus neke dodatne stvari, kao da kažem bonus. Imam dobar vizir, imam ABS, imam TCS, živeo sam i bez toga, vozio sam i bez toga prethodni skuter, ali lepo je imati ih, pa nadam se da neće zatrebati nikada, ali ako zatrebaju, tu su. Da. Znači, naše glavobolje sa motorima dele se na malo nedostatka što se tiče motora, malo naših ličnih nedostatka. Sad tu treba naći balans. Tako nekako, da. Divno. Koliko si visok? 191, 2, tu negde. Da li je bilo simovih modela koji su tebi više onako čučnuli nego Joyride? Sigurno bi ih bilo da sam probao. Ima sim i veće skutere, i većih kubikaža i dimenzija. Nisam isprobavao iz prostog razloga što nisam imao nameru da kupujem bilo šta preko 300 kubika. I onda probao sam probao sam ADX 300, probao sam ST 200 ili 125, ali više manje ista karoserija. I to je bilo to. Odgovarao mi je i ST 200, koji mi je bio inače najjači kandidat za kupovinu. Odgovarao mi je i ovaj. Prethodno pre kupovine sam malo gledao na YouTube-u neke recenzije i tu su se ljudi žalili na položaj kolena, kako su kolena malo savijenija nego što bi trebalo da budu, jer on ima ovde ispod rezervoar, pa je malo deblji pod i onda su i noge podignutije. Malo sam se toga plašio, ali kad sam seo i probao, okrenuo korman levo desno, video sam da nema nikakvih problema, da ja mogu najnormalnije da vozim i u ovoj normalnoj vožnji na putu i kada se na poligonu nešto igram, pa kada onaj full lock uradim, kada ga potpuno okrenem u stranu, nema problema, ne udara u noge, čak i eto na tu moju visinu. Udobno je i za neke duže vožnje, nema nikakvih problema, bolova, ukočenosti, ništa, tako da za ovu visinu je potpuno okej. Nedavno, nakon što si ti kupio tvoj model i platio ga u ceni koju si ga platio, došlo je ono sniženje i akcijske cene. Tako je. Gde je on bio jeftiniji za nekih 200-300 evra, ako se ja ne varam. Tržište je nemilosrdno. Da. Motosaloni imaju neku svoju politiku. Da li je to kao tebe, kao kupca, malo zasrbelo, kao da sam znao ili da... Apsolutno nije. Iz jednog jedinog razloga. Ova trenutna cena koju SIM ima za ovaj model je cena za pre-order, odnosno za skutere koji stižu negde u martu. Tako da ja bih pre da platim par stotina evra više i da odmah vozim, nego da platim malo jeftinije i da onda sedim kod kuće 2 meseca ili da vozim stari skuter. Mislim da je ovo ipak bila bolja opcija. Ono što sam ja sačekao, to je bio dobar trenutak kada je njegova redovna cena bila oborena, ne znam sad koliko tačno, nekih 10-15%, kada su imali akciju da rasprodaju verovatno poslednje modele iz ove serije. I ja sam tada uhvatio trenutak, još 2 modela su imali u salonu, ovo je jedan od njih, tako da s te strane sam imao dobar tajming. Video sam kasnije da je bio neki dodatni popust, ali kao što kažem, to je za te modele, za te skutere koji tek treba da dođu, tako da nije mi žao što nisam čekao. Znači, generalno sve u svemu, prema onome što ja sad čujem i prema onome što si ti rekao gledalcima, ti si zadovoljan kupovinom. Veoma. I teraš ga dalje. Veoma, da. Za ove pare, pogotovo ovo što sam ja dobio, ovu zapreminu, snagu, prostor, sve ostalo što ide uz njega, savršeno. Sad ću ja da se prebacim u perspektivu nekih naših gledalca. Vladimire, ovo je drugi Kinez koji kupuješ, voziš nov motor svake godine, tebi se može, ali opet kupuješ Kineza, jer ovo je smeće, kinesko. Dobro pitanje. Sada u Simu bi ti odmah rekli, ovo nije Kinez, ovo je Tajvanac, ali ajde da ne ulazimo u politiku. Ne, sad ozbiljno van politike, ono što sam čuo iz par izvora je da Sim, da je dugo sarađivao sa japanskim fabrikama i da imaju taj neki japanski mentalitet. Da li je to tačno ili nije, ne znam, to je priča koju sam ja čuo i u koju ja verujem. Ono što je činjenica je da nije najskuplja i najbolja stvar koja može da se nađe u ovoj klasi kod nas. To je tačno, ali opet da se vratim na onu temu, ja trenutno nisam spreman, ni iz finansijskih, ni iz nekih ideoloških razloga, da dajem par hiljada evra više za brend, makar on bio japanski.
Izuzetno bih ja voleo da vozim i Hondu, i Yamahu, i da se ne lažemo, BMW, nebitno. Voleo bih to da vozim, ali opet imam neke druge prioritete životne i neću da mi toliko novca odlazi na ovo, koliko god ovo bio lep hobi, još uvek je samo hobi. Trenutno mi je ovo bio idealan balans investicije i onoga što ću da dobijem, kvaliteta, performansi, šta god to bilo. Kada si rekao i dalje mi je hobi, pretpostavljam da imaš neku želju da to bude jednog dana malo ozbiljnija priča. Možda ne kao moja, možda i veća od moje. Kako su tvoje ambicije? Sad već 3100 gledalaca, što nije malo. Imaš poverenje publike, ljudi ti veruju, vole da te gledaju, pa čak i oni ljudi koje iritiraš svojom pojavom, svojim glasom, svojim problemima, Naravno. oni te i dalje gledaju i hvala im na tome. Hvala im. Reci mi, ajde ovako kada pričamo, šta misliš, šta bi za tebe bilo idealno na ovom kanalu, na tvom kanalu, da jednog dana urađiš? Meni je ovo idealno, ovo što ja trenutno imam. Ja nikad nisam imao cilj od prvog dana kad je kanal pokrenut. Nikad mi nije bio cilj da imam desetine, stotine hiljada subscribera, da zarađujem od YouTube-a neke desetine hiljada evra, da imam milione pregleda. To nikad nije bio cilj. Ono što možda sam to čak i pomenuo u nekom od klipova, ono što je meni nedostajalo pre oko 2 godine, 2,5, kada sam tek odlučio da hoću da počnem da vozim i kada sam krenuo na obuku i da kad me je zanimalo kako to izgleda voziti skuter od 50, 125, 300 kubika po Beogradu, pre svega, ja nisam mogao da nađem na YouTube-u takav materijal koji će to da pokaže. I to je prva stvar i prvi razlog zbog čega sam ja pokrenuo kanal uopšte, da ja donesem ono što ja nisam uspeo da dobijem. I onda sam krenuo prvo sa tim prethodnim skuterom Mustangom od 125 kubika, prvo u neke vožnje po Beogradu, pa je onda to bilo i malo van Beograda. I nekako osjećao sam da je to ono što nedostaje domaćoj YouTube sceni, kako izgleda ta svakodnevna vožnja na 125 kubika kroz Beograd i malo dalje. To je bio primarni motiv za pokretanje kanala. Onda je to postala i neka veoma velika zanimacija, zabava. Bilo mi je zanimljivo da vidim i kakve su reakcije ljudi i da vidim šta je to što bi drugi ljudi želeli da vide, pa je onda bilo i malo nekih ispunjavanja želja, ali pre svega gledam da snimam sadržaj koji ja mogu da gledam. Znači da ja uveče sednem, da pustim svoj klip, da ga gledam 30 minuta i da mi ne bude dosadno. To je bio moj cilj i ja sam to uspeo. Znači meni je lepo dok se vozim, dok snimam, dok editujem i dok gledam svoje klipove. Cilj ispunjen, sve preko toga je čist bonus. Hvala lepo, ko voli nek izvoli. Tako je, tako je. Šta je sa Mustangom? Šta se dešava? Znam da si imao i nekih problema sa njim. Prodao si ga, gde je on sad? Šta se dešava? Voleo bih da znam. Otprilike znam u kom delu je grad. Misliš da radi? Radi sigurno. Nemoj da me vređaš. Da, radi on sigurno, nije to problem. Sad, kako se ponaša, koliko troši, to me najviše brine. Kako izgleda održavanje, jer dečko koji je kupio Mustanga mi je poslao poruku par mjeseci kasnije i pitao me je da li imam da preporučim neki servis, jer niko od majstora u njegovom kraju neće da uzme da ga radi. Tako da preporučio sam zvanični servis za Mustanga gde sam ga ja vozio, pa ako ga tamo ne poprave, nigde neće. Sa Mustangom si išao i do Novog Sada i sa njim si putovao, navozao se. Tako je. Tu si naučio nešto što danas primenjuješ? Da. I to je bila jedna od stvari zbog kojih sam kupio prvo skuter od 125 kubika. Ajde, opet da se ne lažemo, bile su financije. Druga stvar, jako bitna je bila što sam ja hteo svesno da krenem sa manjom kubikažom, manjom snagom, manjom težinom. I dobro je što sam to uradio jer je Mustang, kao i bilo koji mali skuter, praštao je neke glupe početničke greške koje sam ja pravio u prvih nekoliko meseci. Znači, izgubim ravnotežu u vožnji, spustim nogu. Ono što danas nikad ne bih uradio. I sa tako malim skuterom nikakvih problema nije bilo. Noga je bila dovoljna da me zadrži, da me podigne nazad. Sa nekim većim bih polomio nogu, onda bih pao, onda bih polomio skuter, verovatno. Tako da, kažem, Mustang je sa te strane bio dobar jer sam naučio na bezbolan način, na svojim greškama, neke stvari koje sam kasnije primenjivao u svakodnevnim vožnjama. Druga stvar zašto je Mustang bio dobar je što je to ipak bio neki osjećaj avanture kada ja sa tih 125 kubika i autonomijom od nekih 100 kilometara krenem u vožnju do Novog Sada ili do Smedereva ili do Šapca ili do Valjeva.
Ja taj put planiram 3 dana unapred, gde ću da stanem za gorivo, koliko imam od ove pumpe, koliko mi ukupno treba stajanja, da li da idem autoput, nije dolazi u obzir zbog njegove maksimalne brzine, ali to je bilo takvo planiranje kao da idem na put, ne znam ja, u Švedsku, a ne u Šabac. Aha. Da li si u tom planiranju puta prepostavio, nekad sebi rekao, idem za Novi Sad, Pubre, šta ako me ostavi? Da li će mu se desiti ovo? Jesi imao malo onako što bi vi mladi rekli trip? Bilo je i toga, hvala ti na tome ti mladi, bilo je i toga i uvek sam imao sa sobom par hiljada dinara za šlep. Bravo! Imao sam kontakt servisa koji može da dođe po mene kombijem u Novi Sad, ali platit ću nekako šta sada se radi. Tako je. Ali uvek je bila ta neka backup varijanta tu za slučaj da me ostavi. Nije se nikad desilo. Za divno čudo, koliko god on bio Kinez, neki, što ja kažem, no name, 125 kubika, za koji svi pričaju da nije pravljen za duga putovanja, da je to gradski skuter. Ja mislim da sam dokazao suprotno i da sam stigao tamo gde neko ne bi ni pomislio da ide sa takvim skuterom. Da li dalje nosiš tih par hiljada dinara sa sobom za šlep kad ideš na putovanje sa Joyride-om? Sad plaćam karticom, sad. Okej, dobro, ali nemaju sve šlep službe karticu, znaš. Ne, trenutno ne, jer opet nekako verujem u to da je nov skuter, da je neki kvalitet marka, da neće tek tako da me ostavi na putu. Pa šta bude, biće. Šta bude, biće, tako je. Evo, posle 5000 km i 4-5 meseci vožnje, da li se tebi u glavi pojavljuje dobro, donekle sam ga izgustirao kada budem bio sa financijama, da li tu može doći u obzir jednog dana neka veća kubikaža, koja bi to bila i koji bi to brand bio, a da zadovolji tvoje potrebe za ergonomijom, jer nisi nizak, prilično si krakat, jel? Imaš dugačke noge, hvala Bogu. Nisam pravljen po Jusu, što bi rekli. Da. Šta ti je u glavi kad kaže neko sad naredni skuter? Za sad ništa. Stvarno, meni je cilj bio i pre 2 godine i danas 300 kubika i ja kažem 300 kubika je ono za što ja mogu da kažem treba mi i da objasnim zbog čega mi treba. Da on može da me izvuče iz nekih rizičnih situacija u gradu, da mogu da izletim, da mogu da ga vozim na otvorenom putu nekih 80-90, a da ne bude na punom gasu, da mogu da izađem na autoput i izlazio sam. I nije idealan osjećaj, ali opet verovatno nije ni na jednom motoru ili skuteru pri toj brzini taj vetar koji duva. Ja mislim da ne može da bude prijatno, nezavisno od kubikaže i od dimenzija i od svega ostalog. Tako da ja trenutno imam ono što sam hteo, ono što mi je trebalo i ono što ispunjava moje kriterijume i moje želje. Trenutno ne vidim sebe ni na nekom većem skuteru, ni na nekom manuelcu. Jednostavno ne mogu da nađem dovoljno dobar razlog da se prebacim na bilo šta drugo. Ono što eventualno dolazi u obzir jednog dana kad i ako ovaj bude počeo da pravi previše problema, da se kvari, da otkaže poslušnost, onda će naravno nešto drugo uzeti, ali ja verujem da će to ponovo biti nešto u ovoj klasi. 300 kubika plus minus 50, tako da to je to. Zaista nema potrebe. U mom režimu, u mojim vožnjama nema potrebe ni za čim većim. Lepo, iskreno, fair, što bi se reklo, pa na sud. I još jedna stvar, izvini. Da. Čak sam uhvatio sebe u razmišljanju jednog dana kad i ako bih imao sredstva i mogućnosti da imam 2 skutera, drugi koji bih uzeo je ADX 125. Ponovo 125 kubika, ponovo s tim. Nije valjda, zašto? Deluje mi, ima i dalje onih uspomena sa Mustangom koji je osjećaj avanture voziti 125 kubika na neke duže relacije. S tim što bih kod ovog Simovog ADX 125 imao bih rezervoar od 15 litara koji bi mogao da me vozi 500 km, a ne 100, bez sipanja goriva. Tako da bi to bilo mnogo veće uživanje sa istim tim osjećajem vožnje male mašine na duže relacije. Ali to je neka daleka, možda čak i imaginarna budućnost, tako da to je samo neka ideja koja mi je došla ovih dana. Znači, da suma sumarno što se tiče tvog iskustva sa 125-icom je 125, može na put, samo ukoliko vozač to hoće, je li tako? Što bi neko, ko je to rekao, da li to ponovo bio Alex sa ovog kanala Ride with Alex, svaki motor je adventure motor ako ga odvedeš na avanturu. Tako da 125 kubika može da dođe na drugi kraj sveta, samo lagano, bez žurbe i pamet u glavu. Vladimire, postao si član udruženja na 2 točka od skoro, hvala ti na tome. Hvala ti i ja moram da kažem ovom prilikom da si ti jedan od ljudi koji je finansijski pomogao moj odlazak u Milano, na čemu sam ti mnogo zahvalan. Da li
Rekao si da si solo jahač, da si solo rider. Tako je. Da li će možda jednog dana svi članovi moći da te vide na jednim našim vožnjama? Možda ako se pogodi neko vreme. Ja se nadam da će moći i da će se to dogoditi uskoro. Moj glavni problem je slobodno vreme, odnosno nedostatak istog. Tako da ako bude neka vožnja od 7 do 9 ujutru radnim danom, ja bih se jako rado pojavio, ali znam da to nije moguće. Što se vikenda tiče, tu sam već jako slab sa slobodnim vremenom, skoro da ne sedam na skuter vikendom. Ako treba da odem u neku kupovinu ili tako nešto, da neke kućne obaveze završim, onda skuter je tu. Inače, ovako za neke duže vožnje jako teško. Ali možda se to promeni u nekom trenutku, pa vidjet ćemo. Uklopit ćemo se valjda nekako. Mi bi voleli. Ajmo sad ovako da se dogovorimo. Sad ćemo ti i ja da zamenimo skutere, da se provozamo. Ti ćeš da provozaš Zontes, ja ću da provozam Joyride, da saberemo neke utiske. Važi. Ti ćeš, pretpostavimo, ovu vožnju sa Zontesom da snimaš, Tako je. kao što ću ja da snimam sa tvojim Joyrideom. A prve utiske moje, trenutno, sa Vladinim motorom vidjet ćete u narednom videu, a na Vladinom kanalu vidjet ćete njegove utiske sa Zontesom. Tako je. I to će biti vjerovatno u roku od nekih nedelju dana od ovog snimka. Ako ovaj video bude video premijeru, vidjet će u nedelju. Znači tu negde početkom februara, je li tako? Pa tako nekako, recimo petak nakon ovog videa kad god on bio. Evo, U 18 časova. za sam kraj, da li imaš nešto da poručiš gledaocima, nešto što do sada nisi rekao, a hteo si da kažeš, možda ne na svom kanalu, evo ti prilike na ovom, sve je kako treba. Možda sam rekao, možda i nisam, ali znam da mene već gleda jako veliki broj ljudi, da tvoj kanal gleda mnogo veći broj ljudi od toga i verovatno veliki broj novih mladih vozača, možda onih koji tek treba da polažu i da prvi put u životu sednu na skuter, motor, šta god to bilo. Ono što bih ja voleo da svi imaju u glavi je da je ovo jako lepa igračka i jako opasna, da je dovoljan trenutak, bukvalno sekunda nepažnje, sekunda gledanja u navigaciju iza sebe, na sekundu da odlutaju misli bilo gde i da to može da se završi jako loše. Ono što je moja preporuka je prvo pamet u glavu i za one koji tek sedaju i za one koji imaju 20 godina iskustva. Ono što je druga moja preporuka, pogotovo opet kažem za mlade nove vozače, krenite sa malim motorima, malim skuterima, sa manjim kubikažama. Verujem da je svima san da jednog dana sednu na 600-800 hiljada kubika, da vide kako to izgleda, ali treba se prvo naučiti na nečemu manjem, slabijem, što oprašta greške. Svaki novi motor, svaki novi skuter je potpuno nova mašina, ja sam ponovo na njemu početnik i ponovo krećem od nule i tako treba da se ponašam kada god kupim nešto novo. To je ono što ja radim, to je ono što svima preporučujem i što ih molim da rade, zbog svoje bezbednosti. Lepo rečeno i opet lepo rečeno, baš si Dino to rekao, bravo. Hvala. Imaš, to je ono što sam rekao, imaš talenta da pričaš i da kažeš i da lepo to sve spakuješ, što mnogima nedostaje u radu. Hvala ti mnogo na vremenu, hvala ti na iskustvu koje si preneo gledalcima u vezi tebe i u vezi tvog skutera. Došlo je vreme da se zamenimo, da se malo provozamo, pa da te oslobodim da možeš nazad na posao. Dogovoreno. Hvala ti puno na ovoj prilici i vidimo se opet. Ajde, drugi put. dogovoreno. Vidimo se u narednom videu. Super. Sjajno.